Gospođo Gera Stojanović, evo nedavno je završeno polufinalno takmičenje učenika iz engleskog jezika i mi ovde u osnovnoj školi Sveti Sava imamo jednog zaista izuzetnog takmičara koji će sa vama u Italiju. Ajmo da kažemo kako je to takmičenje bilo ovde polufinalno, kako je realizovano i eto šta vas čeka u Italiji. Ovo je međunarodno takmičenje u znanju engleskog jezika na kome se, dakle, testiraju sve kompetencije učenika, jedno kompletno takmičenje znanja engleskog jezika. Mi smo se dugo spremali za takmičenje, s obzirom da je vrlo ozbiljan rad potreban da bi se došlo do finala. Iz ove škole je na takmičenju u polufinalu koje je održano u Pirotu učestvovalo 4 učenika i od njih 4 iz naše škole, Jovan je jedini koji se plasirao u finale. Naša škola ima iskustvo već što se tiče održavanja hipotakmičenja ovde i mi smo već 3. put u finalu hipotakmičenja, dakle idemo za Italiju. To je ogroman uspeh kako za školu, tako i za grad, a da ne pričamo o tome koliko je to uspeh za Jovana i za svakog pojedinca. Ove godine iz Jovanove kategorije, dakle Hipo 2, za 6. razred, samo 2 učenika iz Srbije idu u finalnu rundu koja će se održati u Italiji. Dakle, ovome je prethodilo jako ozbiljno pripremanje. Jovan je po prirodi vrlo talentovan za jezik, ali on to vrlo uspešno nadgrađuje radom. Kakva je grupa bila? S obzirom da nisu ni oni loše prošli, Jovan je zaista ostvario zapažene rezultate, ali ste zadovoljni i ostatkom ekipe koja je bila na polufinalnom takmičenju? Da, jesam. Jako sam zadovoljna. Oni su svi naporno radili sa mnom. Jovan je osvojio najveći broj poena, međutim, iza njega je tu negde i Sara Pejčić, možda za 10 poena niža. A i ostala 2 učenika su vrlo uspešno prošli. Nismo imali nikakve, da kažem, ozbiljne padove. Vrlo su uspešno prošli. Ja sam zadovoljna i zadovoljstvo mi je bilo raditi sa njim. Možemo reći da je ovo, odnosno ovi njihovi rezultati, jesu podstrek za dalje, radi za dalje učenje i savršavanje jezika, jer takmičenja su pred njima, tako? Naravno, oni su sada već stekli jedno ozbiljno iskustvo što se tiče takmičenja, pogotovo zato što je to takmičenje u jeziku, a Jovan će još veće iskustvo steći u Italiji zato što će tamo i svoje govorne veštine moći da isproba. To već mi vežbamo, ali opet kažem, to je jedno ogromno i vrlo dragoceno iskustvo za njega. Podrška mentora je tu, podrška škole je tu, na njima je samo da uče, tako? Tako je. Direktor podržava održavanje takmičenja, škola je već godinama, dakle, u tome. I kažem, veliki uspeh za našu školu je to što smo već 3. put u finalu takmičenja HIPO.